Kućni ljubimac je životinja koja živi sa čovjekom u stanu ili u kući. Najpopularniji ljubimci su poznati po svojim odanim ili razigranim karakteristikama i atraktivnom izgledu. Naši školski zeleni novinari su nas upoznali sa tim kakvi su kućni ljubimci čileanske veverice i kako ove dve veverice žive zajedno sa svojim vlasnikom. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dragi drugari, drago mi je što ste došli. Ja sam Vladimir Jovanov i danas pravimo promociju čileanskih veverica, odnosno degua. Slobodni ste da postavite bilo koje pitanje ovim divnim kućnim ljubimcima. Izvolite, sedite. Hvala. Hoćete li nas upoznati sa vašim kućnim ljubimcima? Moji kućni ljubimci su čileanske veverice, dve sestre koje se zovu Chips i Smoky. Čileanske veverice, kao što mi samo ime kaže, potiču iz zemlje Čile, a kućni ljubimci su postali tako što, nažalost, sa rođenjem dobiju dijabetes, šećernu bolest, i u želji da im se pomogne, oni su postali kućni ljubimci i čak su sarađivali na likovima za ljude, tako da smo im zahvalni po više pitanja. Ja sam ove moje dve sestrice kupio pre, odnosno dobio, nisam ni kupio, dobio sam ih pred 5 godina, evo sad će baš biti 5 godina. 3 važne stvari koje su mene privukle njima, pošto imam dosta iskustva sa glodarima u životu, su ovako. Prvo, najduže žive od tih malih glodara. Žive čak do 9 ili 10 godina. Druga stvar, najveće su maze. Zaista se maze neviđeno. Pogotovo kad su sami. I treća stvar, najmanje smrde. U odnosu na morsku prasad, hrčkove i to. Tako da bi preporučio svakom ljubitelju glodara za kućne ljubimce. Održavanje degua, odnosno čileanskih veverica, nije jako zahtevno. Ima tu naravno dnevnih rutina koje moraš svaki dan raditi, kao i za svaku životinju. Recimo, kad ustanem, moram da promenim vodu, da li dam svežu salatu ili travu, da vidim što imaju u činijama, da eventualno nešto obrišem. Obično im ujutro dam tako neki, nije to slatkiš, nego kao neku poslasticu za njih. Nema slatkiša pošto ne smiju slatko. Tako da ima dosta posla, to su te sitne stvari koje moraš da, naravno, maženje, par tura maženja. Tako da, interesantno, recimo, kad sam imao po jednog degua, bile su nevjerovatne maze. A sad kad imam dve sestre, to odmah posmatraju mene kao nekog trećeg. Već oni kao stado, krdo, jato, a ja sam kao treći, ali su manje maze. A opet imaju neke svoje rituale koji rade Tako da sam jako zadovoljan s njima koliko su ljubimcima. I naravno čišćenje kaveza i te stvari, sve to mora da se uradi. Inače moram da objasnim da čileanske veverice, odnosno degue, nisu baš prave veverice kao što mi mislimo da su veverice. One žive na tlu i kopaju kanale u zemlji. Žive u grupama 10-15 u familijama, nekad čak i do 100. Vrlo su društvena bića. E sada, mi moramo da im pružimo neke uslove koje malo liče na prirodne. Znači, treba što veći kavez za njih, točkovi za trčanje, nega. Ima tu svega i sena, i proteina, i specijalne hrane. Ali moramo se truditi za naše ljubimce.
Što najviše volite kod svojih kućnih ljubimaca, a šta im najviše zamerate? Pa lično ja najviše volim kod čilenskih favorita to što su prvo relativno novi ljubimci za mene i zaista sam oduševljen. Neverovatne su maze, hoću da pružaju, odzivaju se na ime, vrlo su društvene, a opet svaka je drugačija, ima svoj personaliti. Recimo, prvog degua kog sam imao bio je mužjak i taj je bio stalo napolju. Ja dođem kuću, on dotrčava, diže ručice da ga dignem. Ja sedem na trasu, on dolazi, penje mi se na rame, gleda, miriše, vazduh. Interesantno, recimo, i prvi i drugi mužak nisu ispustili ni jedan zvuk ceo život. A ove dve, kad sam ih doneo, nisu prestale da pričaju. Ali su slatke. Pričaju svašta. Uglavnom među sobom. Jako vole da se maze, da se timare međusobno. E onda se nekad malo ujedu, malo svega. Ono što baš ne volim kod njih, ali opet to je sad individualno, recimo, kod njih dve, kad sam ih kupio, prvi dan sam i pustio napolje po stanu da trčkaju, da istražuju, da vidim. I šta se desilo? Rupa na kauču, rupa na knjizi, rupa na zidu. Da pustim muziku, kabel prekinut, reko šta se ovo dešava? Znači, potpuno se drugačije ponašaju kad ih je više, kad su ženke, ali opet to je sve individualno, tako da sam rekao, neće biti napolju, pa će dobiti malo lepši kavez i sve što treba u njemu. Malo ih nekad pomerim sa kavezom na sunce, da se, jako vole sunce, da se sunčaju. Onda, treba mi ta kavez sa točkovima i onda se vam pomeriš na sunce. Tako da ih ne bih ništa zamerio sem toga što hoće da grickaju sve. Ceo svet bi pojele. Znači sve, i plastiku, i tkanine, i drvo. Ja im donesem travu u kesi, ono umjesto travu počne kesu da jede plastiku, tako da nemoj pa... Tako da bi uništila i ceo svet. Koji su uslovi potrebni da bi neko imao čilensku vevericu kao kućnog ljubimca? Degue nisu puno zahtjevni što se tiče održavanja, ali neke stvari moraju da se ispoštuju. Prvo, naravno, oko mesta gde ćemo ih držati, neki kavez. Naravno, što veći. Postoje neke norme, ne znam, metri, po dva, po degue, ali ako možete, što veće, to bolje. To je prvi uslov. Šta ćete staviti sve u kavez, to je sad do vas, odnosno do vaših mogućnosti. Ja sam probao da koliko toliko imitiram prirodu, odnosno njihov, da tu ima i grana, i mesta gde će da leže, i mesta gde će da se sakriju, i mesta gde će da se izležavaju i sunčaju, i da se pentreju, i da grickaju. I vrlo je važno da imaju svaka svoj točak za trčanje. Točak im je neophodan, pogotovo u manjim kavezima, i to je za njih, što bi rekli, životne važnosti. I naravno, čini je sa vodom, čini je sa više vrsta klope, svaki dan sveža salata ili trava, razne grickalice koje su pravljene samo za njih. Sad dolazimo do hrane za degue. Već smo rekli da su oni po rođenju dijabetičari, tako da ja kad kupujem hranu za degue, samo kupujem tamo gde je degue na slici. Znači, ne može čak da ide ni hrana za ostale glodare. Ili tu ima malo šećera, ali ne smiju šećer. Tako da mora samo hrana za njih. Na svu sreću, već u našim prodavnicama i preko interneta može da se nađe veliki asortiman dobre klope specijalno za degue.
Preporučio bih svakom detetu da ima kućnog ljubimca. Ne mora biti da gubi bilo koja životinja, jer životinje su nešto posebno. Kućni ljubimci obično žive kraće od nas i treba ih razmaziti. Oni nikad neće biti sami, bit će s nama ceo život i o tome treba voditi računa pri izboru kućnih ljubimaca. Znači, nikako uzeti psa, posle ga baciti na ulicu ili mačku, pa kad se okoti baciti mačiće, takve stvari. Tako da treba svako da već unapred prilike da vidi koju životinju voli, šta može da ju pruži, koliko može da ju pruži, koliko vremena može da ju pruži i svega. Jer životinje su ipak nešto posebno. One su tu kraće od nas i treba da uživaju. Treba da im pružimo što bolje uslove, da budu što zdravije i što duže žive sa nama. To što oni pružaju, to se ne može ničim platiti. Mala briga oko njih, a dobijaš za uzvrat veliku ljubav. Tako da mislim da su kućni ljubimci nešto ipak izuzetno i da svako treba da... Ja ne znam, ja da živim u kući, ja bi imao i dvorištu, ja bi imao zoološki vrt, bukvalno. I rekao bi, neću ništa u životu da radim, samo da ću da grlim životinje, da ih hranim. Ali dobro, živim u stanu, pa moram kako mogu. Imao sam ja ranije i macu i ovo ono, ali jednostavno čovjek mora da vidi prvo koliko treba može da pruži životinji. I životinja će tebi dati sve, a ti sad moraš isto njoj da daš što više. Da bi bila što zdravija, da što duže živi s tobom i da se što više volite.